Poznavali ste Rašu, ali tako? Kako da ne, bili smo veliki drugari, tako reći prijatelji, ali baš me iznenadila ta vest. Ja sam čuo, pričalo se da je i bolešljiv i tako dalje, ali jednostavno otišao jedan izuzetno veliki, važan čovek. Veliki pesnik pre svega. Ja sam čak sa amaterima radio jednu predstavu iz njegove knjige pesama Gvozdeni magarac. Inače, čovek koji je radio na televiziji i vodio prvi TV dnevnik 50 i neke. Bio prevodilac u Engleskoj, pisao knjige. Jedna gospođa arhitekta, mislim da je bila, kaže, ako znaš Rašu, molim te, pitaj ga da mi pošalje knjigu o meandrima u Vojvodini. Dakle, čovek koji je mnogo znao. Koji je mnogo znao o sportu, koji je mnogo znao o deci, koji je bio jedan naš dragi kamen, jedan dragulj naš, koga smo, nažalost, eto, izgubili sa velikom setom, ga se sećam, i naviru mi razne misli naših putovanja, gostovanja kod dece, naših razgovora o tome, o Vojvodini, o njegovu Mokrinu, gde je i tamo izdavao i pisao u njihovim novinama, malim seoskim novinama. Dakle, to je bilo o Idvoru i tako dalje. O svemu smo pričali, on i ja. Dakle, ako nešto nisam znao, morao sam da pitam Rašu. Da li je malo ljudi danas koji su tako nekako satkani od ljubavi, a kao ilustracija toga da podsjetit ću vas, on je dolazio ovde kod nas kada je imao incident sa onom decom koji su napali na ulici. On je, dolazeći ovde, već njima oprostio na tome i rekao je to. Jeste, rekao, ja sam gledao to baš njega kad je pričao i uvek volim da ga gledam, jer uvek nešto pametno njega možeš da čuješ. Međutim, on je bio veliki humanista iznad svega i praštao je svima, i to je nešto veličanstveno. Ja isto sad kažem, ljudi, praštajte, bit će vam lakše. Najluđa noć, to naziv predstave koja će 13. maja, ali tako, biti izvedena u Akademiji 28. Izvodili ste već da, jeste, decembra je bila premijera, dugo nismo igrali, neki glumci su malo putovali negde i još uvek su na putu. Tako da ćemo 13. maja u Akademiji 28 da izvedemo tu čudnu komediju Micomer. To je jedna švedska reč. Kada se proslavlja najduži dan i najkraća noć, u Švedskoj je to čudno. Čudno se proslavlja uz mnogo pića. Pa kako drugačije da se to preživi? Jeste, ali su svi zajedno, a u mraku su. Sad možete misliti šta se tu događa. Izgleda da je ona bila tamo i onda na kraju on kaže, i to je ključni moment predstave, ključni zaplet, kad naš čovek jednog momenta kaže: a zašto naš sin ne liči na mene? I tu počinje od naše balkanske sujete, muške i tako dalje, i tako dalje. Majke su sigurne da su to njihova deca. A mi bi trebali da, ako imamo decu, naravno, mi bi trebali da verujemo njima. Međutim, taj crv sumnje ide dalje do kraja, da oni na kraju, dolaze njih dvoje u njihovu kuću, tu dolaze preispitivanje, pa izgleda da se oni znaju od ranije, pa da su oni bili u nekakvim vezama ranije i tako dalje. Komedije. Komedija iznad svega. Treba publika kako treba. Pa publika uživa u tome, zaista uživaju, smeju se. Nije ovo, ne bih ja to najavio, kao mnogi najavio, kaže, smejaćete se non stop. Ne, ovdje ćete se smejuljiti i uživati. Smanjili ste neko, čini mi se, pozorišna obaveza zbog novog velikog projekta čija realizacija počinje sada, već ovih dana. Utorak. Kad? Dobro? Da, utorak. Radoš Bajić je napisao jednu novu seriju, počinje utorak snimanje, zove se Psi laju, vetar nosi. Mene je Radoš, eno, tu su mi sve 11 epizoda, sve su mi na stolu, čitam. Rekao bi se, samo 11 epizoda kada je Bajić u pitanju. Pa Radoš je jedno... Ili se to nikad ne zna? Jedno čudo veliko. Ja mislim da je ovo za početak. Mada on to nije rekao, ali ja to mislim. On je čudan, on je sad... Mi takvog Radoša ja ne znam. Ovo potpuno novo epizoda, to su... Tema je prigrad. To su ljudi koji žive na otpadu, pored groblja, koji nešto trguju, koji nešto muvaju. To su neki, rekao bih, polugrađani, malograđani. Nisu ni na selu, nisu ni na gradu. Međutim, žive u carstvu, to su, dakle, male, sitne duše,
i žive u carstvu laži i sitnih prevara. To su sitne prevare, laži da bi nešto preživeli, da bi nešto uhasnirali i tako dalje. Svakodnevne mislite koje očekujete od ovog drugog preko puta vas? Pa ne, oni nešto trguju tu sve na sitno sa međusobnim. Tu je nešto ih prati policija, pa odgovaraju za sitne krađe, prevare. Ne mogu oni da idu u zatvor duže od 2-3 meseca. To je to, kako to naš narod kaže, kokošari. Ali su neverovatni likovi tih ljudi koji su radili, to je jedna porodica Stavrići, koji, to su braća koje se razlikuju sa puno godina, glavni je šef koji drži neki restoran tamo na groblju, ovi ostali nešto rade i tako dalje, trguju, tako da ćemo, pored Jelena će naravno režirati, Bajić Jočić, pričao sam sa njom, devojka zaista ima odličnu ideju što se režije tiče. Mislim da će to biti na jednom velikom nivou. Ovo nije da ja hvalim, nego u razgovoru sam to shvatio i video. Prepoznali ste, da. Dobro, a dokaz da i vi uvek imate dobre ideje, da vam pojedine čak naviruje kada ste na samoj sceni, dokaz je i evo ovaj istarski ćemo vidjeti sa ovom. Jeste prodavac? Ja nisam. Kako niste? Ja sam ova... Da? Ja sam ova prodavačica. Naravno da ste prodavačica. Da, čime... Čime ovako mogu da vas uslužim možda? Ko, mene? Da. Pa sad, zavis. Raznim stvarima, gospodice. Ne budite vi bezobrazni, znate. Molim vas, pa zašto se ljutite, gospodice? Valjda znate za šalu. Pa eto, ne znam za šalu. Dobro, dobro, pardon. Moje lepo, pardon, izvinite ako ste povređeni. Jeli savjetini ljubavni jadi iz 85. godine? Nije valjda. Ne mogu da verujem. Što bi rekao naš narod i mi stari ljudi, ko juče da je bilo. Jeli savjetini ljubavni jadi zbog Molera? Da, Milan Jelić je to pisao, igrano je ta predstava, to je lepa jedna komedija. To je radjeno na televiziji Beograd, ne na RTS-u, tada je to bila televizija Beograd. Znači, Seka, Ružica Sokić, Taško Načić, sve legende, ogromne, ogromne naše glumište. Da. Ne, ja sam sad zabezeknuo kad sam to vidio, majke, gde ste ovo našli? Dobro, inače ste dobro. Vrlo dobro, odlično. Radite. Radimo. Dakle, ta serija će krenuti... Psi laju, znači. Psi laju, vetar nosi. Vetar nosi. Biće tu i tetka Mira Banjac. A, da, da, ista naša legenda kad ste spomenuli ove sve iz ateljeja. Večeras ćemo u Kovačici i u Naivi otvoriti jednu lepu izložbu. Eto, događa se, radimo. U Narodnom igramo predstave. Tu je najizostavni Kirjanja, 25 godina na repertuaru. I Kovači, oni su 12-13 godina. Sasvim dovoljno, sasvim dovoljno. Eto, radimo. Da. I nastavite tako. Vidimo se. Hvala vam puno što ste bili gost našeg programa. Sutra u 20.